Grad Pirot, pored ostalog, neguje jako dobru saradnju i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjem Republike Srbije, tako da na osnovu toga je urađeno mnogo toga što je za naš grad korisno. Pa evo da kažemo zapravo šta je sve to bilo i naravno ono što predstoji. Zaista sa Kancelarijom za upravljanje u javnim ulaganjima imamo izuzetnu saradnju na zadovoljstvo najpre naših najmlađih sugrađana u osnovnoj školi škole Mladost i 8. septembra. Dakle, u toku prošlog letnjeg raspusta kompletno su rekonstruisane obe škole uspešno. Dakle, vrednost investicije za obe škole je oko 80 miliona dinara. Ono što je dobro je što nastavljamo i dalje sa projektima koji se odnose na te dve škole, dakle nije se završilo sa time, nego budući da su na listi škola koje su prošle zaključak vlade i u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, i ove godine nastavljamo najpre sa izradom projektne dokumentacije, a potom nadamo se i u proceduri raspisivanja javnih nabavki i nastavka saradnje sa Kancelarijom. Dakle, sva investitorska prava prelaze na grad Pirot, on je investitor u ovom slučaju, dakle i prava, ali i obaveze. E, samo da vas tu prekinem, da vas pitam. Dakle, novac dobijamo od države, tako da kažem. Tako, kompletno. Koja je sada tu naša zasluga i naš deo posla, koji zaista verujem da nije mali kada reču svemu tome? Kompletna izrada projektne dokumentacije je obaveza investitora, tačnije grada Pirota. Ja bih se ovom prilikom zahvalila gradonačelniku koji ima puno razumevanja i zaista smo održali veliki broj sastanaka sa njim, ali i sa direktorima škola koji su korisnici tih objekata kako bi to prilagodili njihovim potrebama. E sada, dakle, rekli smo ono što je urađeno, deo posla se nastavlja kada je reč o ovim školama. Šta dalje predstoji u delu saradnje sa Kancelarijom? Što se tiče ovih dveju škola, dakle, škola Mladost je prva škola u Pirotu koja je dobila energetski pasoš. Dakle, ispunila je sve kriterijume. To je ujedno isto obaveza grada kao investitora, što stoji u ugovoru koji smo potpisali sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Dakle, svi objekti koji će biti rekonstruisani, posle smo u obavezi da pribavimo energetski pasoš, što je put i ka dobijanju upotrebne dozvole potom. Dakle, to je za školu Mladost uspešno urađeno. Ono što predstoji kad je škola Mladost u pitanju je, znate da oni nisu imali fiskulturnu salu nikada, samo temelji postoje koji su već, da kažem, nisu za upotrebu, tako da smo prošlih nedelju dana raspisali javnu nabavku za izradu tehničko-projektne dokumentacije što se tiče fiskulturne sale. Dakle, nadam se da će uspjeti javna nabavka, da ćemo izabrati projektanta koji će izraditi projektnu dokumentaciju i potom da krenemo dalje u realizaciji iste. Koliko bi tu para trebalo da bude realizovano? Vidjet ćemo u zavisnosti od projektne dokumentacije i ovo. Dakle, to će biti školska sala, dimenzije košarkaškog terena. Naravno, ono što je bitno je da bude pristupačna osobama sa invaliditetom. Dakle, tu će biti posebni toaleti za njih, ali bit će to ujedno i sala koju će moći da koriste i sportski klubovi. Imamo ideju da pored košarkaškog terena budu i tereni sa strane, pa smo iskoristili to i da povežemo sa školom neke radionice, to zaista što je njihova potreba. Kada se očekuje odgovor Kancelarije za sve to? Mi imamo nedeljnoj bazi komuniciramo sa Kancelarijom, baš sam se malo prečula i očekujemo njihov dolazak tokom sledeće nedelje, tako da je to sve u koordinaciji sa njima. Kada je reč o sanaciji korita Rogoza? Da, radovi su u toku. Ja mislim da je vrednost oko 25 miliona, to više radi kolega Bojan Ivković nego ja, ali sam ja u toku, budući da sam koordinator, i tu će nastavak isto projekta ići još dalje.